Beograd. Akcenat je Beograd, to je naš. Na Beograd dolazimo ovde da se svi sastanemo i da kažemo ovim komšijama preko puta, komšije, vi ste ološ i pljačkava materina. Običaj je da se na ovom skupu započe sa dobar dan. Ja se malo izvinjavam, to ne mogu da znam, jer sigurno vam nije dobro. Obraćujem se sa poštovanjem radnicima najveće fabrike u Srbiji koja jedina radi, a to su škole. Obraćam se radnicima koji proizvode nešto što je najvrednije na svetu. Proizvodimo ljude. Žaba nam ljudi to. Žaba nam da smo danas primili platu i to što smo dobili, kupili te proklete evre i dobili smo profesori 350 evra. Pa je uzeo olovku i računao. A 200 moram da dam za kiriju ili za kredit, to sam morao da kupim stan, 50 evra za komunalije i šta mi ostaje? Da grickam kiflu od 25 dinara do kraja meseca.